Sa namerom da saznaju kako da unaprede poslovanje pomoću veštačke inteligencije i druga radionica je privukla brojne poslovne ljude koji već imaju biznis ili tek planiraju da ga pokrenu. Ja sam Tatjana Dobrić iz preduzeća Preventing GNS, bavim se bezbednošću i zdravlju na radu i došla sam da naučim nešto novo kako bih eventualno unapredila poslovanje. U mom poslu ima dosta rutinskih operacija, možda bi ovaj alat pomogao da to brže radimo. Privredna komora Srbije pokrenula je prvi digitalni AI poslovni savjetnik u ovom delu Evrope. Radionica je namenjena da upoznamo neke druge alate, nije tema BizChat, što ću malo pomenuti kasnije, već neke alati kao što su ChatGPT, Gemini, Microsoft Copilot, Claude i tako dalje, ima ih još da ne nabrajam, a što se tiče BizChata, to je predsjednik Privredne komore Marko Čadež baš juče ili prekjuče objavio tu vest da je nedavno napravljena ta platforma, to jest nadograđena, da tako kažem, i to se može naći, pored ostalog, i taj jedan chatbot na engleskom sajtu Privredne komore Srbije. Tendencija je da se ide ka tome da će se veštačka inteligencija sve više koristiti. Za sada je to na nekim početnim stupnjevima, ocenjuje Potkonjak.